draga moja deco, ja sam Šargarepica. Ovo je krompirko. Ovo je brokoli. I mi smo povrće, povrće smo mi. Danas ćemo pričati o meni Šargarepici. Pogledajte, ovdje ja rastem. To je bašta u kojoj morate prvo da posadite, zatim morate da zalivate i zalivate kako bih rasla i rasla i narasla da možete da me iščupate, operete, korištite i pojedete. E, a evo ga moj drug Zeka. Hej Zeko, i ti voliš da jedeš Šargarepice, zar ne? Zdravo Šargarepice, šta to radiš? O, zdravo krompirko. Evo učim dečicu nešto više o Šargarepici, da znaju kako se sadi Šargarepica, kako se zaliva, raste, kako me iščupaju iz zemlje, operu, oljušte i pojedu. Što ti radiš, krompirko? Ništa, ja sam bio u šetnji, pa sam video tebe. A da li bi želela da nešto kažeš više i o meni? Neka nauče nešto više i o krompirku. O, da, naravno. Evo pogledajte, dečice. Ovako izgleda krompir kada je zasađen. Njega morate cijelog staviti u zemlju i zatim opet zalivati kako bi rastao i brzo porastao. Zatim krompir vadite isto iz zemlje i za razliku od Šargarepice koju dobijete samo jednu, ovdje u zemlji ima dosta krompirića. A šta se dešava sa našim drugom gospodinom Brokolijem? A da, njega prvo treba da posadimo u plastenik. A šta je to plastenik? To je zaštićen prostor, namenjen gajanju bilja. Uglavnom se prave od folije za plastenike. I šta onda? Kada poraste, moramo ga rasaditi u baštu. I naravno, zalivati i zalivati, kako bi porastao i mogao da se iseče. I onda od njega spremamo ukusne čorbice. Hvala Šargarepice. Mislim da ćemo zapamtiti barem nešto od ovoga što si nam rekla. Hvala krompirko. O, evo je kiša. Kiša je jako korisna za nas povrće. Nama treba dosta vode, tako da se mi obradujemo kiši kao naši domaćini. Jer kada padne kiša, taj dan ne moraju da nas zalivaju.